Mutite vodu, rekao sam. Sine, muti vodu. Tata. Pa ne mojde spadeš glupa da dva puta da se svađemo za isto sve. Lukas, ti sto puta ako preskočiš, onda nam se mora desiti da dugreš korak. A što lažem? Dobro. Iz iskustva. Mali više tu, stvarno, staješ već u vodu tamo.